ovo prelistavanje. Deca su danas u novinama prisutna iz nekoliko razloga. Prvo je lečenje bolesne dece i to kako je Dušan Todorović u ovom trenutku podneo prve preglede da bi se videlo kako dalje terapija, kako je transportovan, kako uopšte dalje ide njegovo lečenje i toki. Stvarno smo, rekla bih, dobro uradili kad smo skupili novac za njega. A druga tema koja u današnjoj novini negde uključuje decu jeste priča o nasilju u školi, ponovo. Posle Aleksa i druge dece koja su stradala zbog nasilja, moramo ovim temom ozbiljno da se bavimo. I uopšte, decom kao takvom. Danas nam je u gostima Svetlana Preradović. Dobro jutro. Dobro jutro. Bolje vas našla. I pisac i koleginica. I naš Uroš Milovanović. Dobro jutro. Urošem. I sad svi troje smo roditelji i ljudi koji nas gledaju u većini. I jako je bolno kad se u negativnom kontekstu Svetlana deca nalaze u novinama. Bolesti će uvek biti. A mora li uvek da bude nasilje? Izgleda mi da mora, ali je naša dužnost kao roditelja, a posebno i škole, da se bore protiv toga. Ja bih tu podsjetila, u stvari rekla da su škole dosta zaboravile da njihova uloga nije samo obrazovna, nego i vaspitna. Mislim da se ta tema sada ponovo diže na neki viši nivo. A da li su roditelji zaboravili da je njihova uloga vaspitna? Jeste. Mi očekujemo mnogo od škole, da škola dovede dete u red. Da, vaspitna, tako je. Ja ne mislim da roditelji očekuju od škole, naprotiv, mislim da tu izostaje i sa jedne i sa druge strane. Pretvorili smo decu u male genijalce koji trče sa jednog časa na drugi, dodatne časove, a najmanje se bavimo u stvari njihovim psihološkim, njihovim psihičkim zdravljem. I u školi su izuzetno opterećeni, a s druge strane roditelji od njih zahtevaju puno. A mislim da bi u stvari kroz igru sa decom i škola i roditelji trebalo da im prosto najpre postave jedan sistem vrednosti na koji bi oni mogli da se oslone u životu. To je ono što će nositi kroz ceo život. Neke stvari iz geografije i istorije će zaboraviti ili matematike. Izvinjam se što te prekidam, jedan začarani krug gde svako nešto očekuje. Znači, od roditelja se na poslu očekuje nemoguće, jer i poslodavci, šta znam već, ko tamo im je nadležan, to se onda prenese na kuću i onda su sve ukupno velike očekivanja, a očekivanja umeju da nam dođu prevelika, naročito umeju da nam dođu u glave. Mislim da se tu, potpuno si u pravu, to negde u tom krugu su se neke stvari ispustile, a to je razmena misli, osjećanja i neko razumevanje i za onu decu koja su, da kažem, agresivna i za onu decu koja trpe. Evo, konkretno u ovom slučaju koji smo počeli ovo prelistavanje u Kraljevu, da, 800 učenika bojkotuje nastavu, njih 50 samo idu u školu zbog jednog sedmaka koji je prošao nekoliko školi prebacivanja u druge neke osnovne škole i ponovo je vraćen onu prvu iz koje je inicijalno takođe izbačen. Reč je o dečaku odlikašu, apsolutnom Vukovcu, što bi rekli, koji ima problem u komunikaciji i sa drugom decom i prilično agresivno. To njih 800 roditelji su odlučili da ne idu u školu dok se ne reši problem. To je prilično kompleksna stvar, ali rekla bih da tu postoji jedna dobra vest, da deca reaguju. Znači, da deca reaguju, da tako kažem, ukazivanjem da ne prihvataju takvo ponašanje. To znači da se njima ne dopada. Ali sa druge strane treba voditi računa i o dečaku koji je ovde označen kao nasilnik. Jer često se dešava da u stvari žrtve koje nisu na vreme prepoznate, žrtve nasilničkog ponašanja ili grubog ponašanja ili verbalnog, na kraju postaju u stvari nasilnici. Jer u nekom trenutku to nije primećeno. Tako da je to stvar kojom bi zaista postoje, jako je puno toga urađeno na papiru što se tiče borbe protiv nasilja u školama, u smislu pravilnika, formiranja tela za zaštitu dece od nasilja u školama, ali mislim da to, taj sistem još nije zaživeo, posebno u smislu prevencije u samim školama, da se sa decom radi pre, znači, nego što se problemi pojave. Evo, sad smo svedoci ove kampanje koja se tiče zaštite dece i njihovog delovanja na internetu. Nikad nije kasno za akciju te vrste, možda je trebalo ranije krenuti sa tom vrstom kampanje, ali mislim da ona, evo, poslednjih mesec dana, to se na mnogim televizijama daje jedno direktno uputstvo šta i kako raditi u određenim situacijama,
pa i to neka vrsta borbe protiv reality stvarnosti, ako mogu tako da napravim. Kao ovo što su zakačili ministar Stokavljević, Mitrović, vlasnik Tinka. O tome pišu mnoge novine, ne direktno o tom sukobu, koliko o tom okrugom stolu koji se desio u ustanovi kulture Parobrod, gde su svi dosadašnji bivši ministri kulture, uključujući i sadašnjeg, naravno, okupili oko te ideje šta sa kulturom i na koji način je adekvatno predstaviti i učiniti dostupno. Pa ministar ima vrlo konkretan predlog da reality programi ne mogu da se emituju na nacionalnoj frekvenciji koja je dobijena na konkursu, da se preko nje emituju sadržaje koji su i kultura, da i zabava, i sport, i informacije, nego da se da jedan poseban kablovski kanal kao što se radi u svetu, pa ko voli nek plaća taj kablovski kanal i neka gleda reality 24/7, što bi se reklo. Ali da nacionalna frekvencija kao nacionalno dobro za tu vrstu programa ne sme da se koristi. Naravno, vlasnik televizije gde se emituje reagovali burno. A on je prilično, čini mi se, onako hrabro istupio s obzirom na to da je znao šta će mu se desiti. Ja mislim da je to odlična ideja, a to bi dodala u stvari, a to se apsolutno zna, da zabrane su jedno i uređivanje prostora. Uređivanje prosto sistema, državnog sistema, zakona i svega ostalog je jedno, a promocija je drugo. Treba promovisati više kulturu, jer time činiti kulturu dostupnom narodu. To je bila bazična tema ovog okruglog stola u ustanovi kulture Parobrod. Da li je slogan lepše sa kulturom u vreme kada je to bilo popularno i kada je taj marketinjski potez za kulturu uzeo maha, također jednom potpuno nezdravoj atmosferi u nekom tom medijskom smislu, imalo efekta i da li bi takva kampanja danas mogla nešto da promeni, slična ili manja. Pa da, ali ti ta kampanja zapamtio samo slogan, to je super, marketinjski određeno odlično, ali i šta tim povodom? Ti kao prezentuješ jezivo dosadnu kulturu za male grupe ljudi, negdje kažeš ovo je kultura, dođite, pa neću da dođem, meni se ne sviđa. Dajte mi velike stvari, dajte mi, ne znam, koncert na otvorenom, dajte mi otvorene galerije, dajte... Evo, Bitef je jučer uradio jednu stvar, tragu ovoga od prošle godine prenosa, ona predstava 24 sata, i jučer su prenosili na trgu Nikole Pašića, dakle, ne samo utakmica, već ne samo mundijal, nego i Bitef. Upravo to, kada kažem da treba učiniti kulturu dostupnom širim masama, postoji to objašnjenje koje nije moje, naravno, ja sam ga negde pročitala, da su ljudi, a i doživjela u nekim situacijama, da ljudi kada ne poznaju kulturu, kada nisu toliko informisani, imaju strah od toga da možda neće razumeti izložbu predstavu. Prosto im treba dati mogućnost jeftinije karte, videli ste redove interesovanja, postoji, jeftinije karte promovisati čak i po firmama, znači davati karte da ljudi dolaze. Možda što je plastičnih dela, to je baza, pa idemo potpuno alternativu. Ako se sećate nekad, kad smo bili mali, taj neki sistem prethodni, nazovimo ga socijalizmom, socijalizmom, komunizmom, kako god, ne želim da sad nešto glorifikujem, taj period daleko od toga, ali imao je svojih mana, ali i prednosti po pitanju te dostupnosti karata i uopšte, da li za koncert klasične muzike, da li za bioskop, da li za pozorište, nekako je radnička klasa imala neku bazu za svoj kulturni rad. Ali to se uvek postavlja pitanje kako onda da opstanu kulturne institucije, pa postoji sistem sponsorstva, znači razna firme i tako dalje, jer je to dobra reklama. I nije svaki eksperiment kultura. Da, naravno. Da, naravno. Da, naravno. I onda se neće reći ne. Toliko često u kulturi. Princ Nefko i princeza Kneza, jeste prepoznali vašu decu ili sebe same u ovome? Svetlana je napisala dve slikovnice, je li tako? Jeste, tako. Je li ovo ti neko uputstvo kako da se borimo s ovom decom što kažu ne? Pa nije to, ja se zaista usprežem da budem neko ko će držati predavanja o tome ili savjetovati kako da savjetuju. Ja nisam pedagog i nisam psiholog, ja sam samouki roditelj. Ali si primetila fenomen? Ja sam samouki roditelj dvoje dece. Pa nemoj da si tako skromna, imaš divne misli i savete koje onako ne sebiš ideli. Hvala ti na tome, ja se nadam da će se to vidjeti po rezultatu, to je po moje deci. Ne znam da li znate doktora Spoka možda, da se sećate doktora Spoka koji je napisao knjigu koja je bila toliko popularna, savjeti fantastični i na kraju ne znam da li se sećate da je on na konferenciji za štampu nakon što je njegov sin nažalost neslavno završio samoubistvom zato što je bio narkoman izjavio da povlači sve i da želi da niko više ne sluša njegove savete kada je u pitanju pedagogije i vaspitanje deteta. Otišla sam možda u mračnu temu, ali u tom smislu mislim da je pogrešno i toliko slušati bilo čije i svačije i svakakve savete i po društvenim mrežama kada je vaspitanje deteta u pitanju. Ali konačno da odgovorim na tvoje pitanje, izvini, molim te, morala sam ovako jednu ogradu da napravim.
kao roditelj primetila sam te fenomene i borila se sa njima na način na koji sam znala. Ono što je, kada su dečaci u pitanju, zaista nije predrasuda, ali jeste, oni reaguju kada nešto nije u redu, oni reaguju burno, oni govore neću, a devojčice se, da tako kažem, kmeze ili maze ili tako dalje. I devojčice kažu neću. Kako koje devojčice, da smo mi rodili Uroš. Naše ćerke nisu tako. Ima trenutaka, ima trenutaka. Kada dete kaže neću i uopšte kad ima određenu reakciju koja je tako jasna, roditelj bi samo trebalo da se zapita šta stoji iza toga i da možda pokuša da prokljovi. U ovom slučaju moj zaključak je bio da je dečak tražio valorizaciju, jasnu i konkretnu, da bude određeno u čemu je on to dobar. Jer njegova sestra u knjizi, da ne otkrivam previše, ide u školu i dobija petice, a on nema valorizaciju svojih sposobnosti. I onda je naravno tražio svoj prostor tako što je bio buran, da ga neko primeti i da pokaže da nešto tu nije u redu. Eto, to je cijela priča i mislim da to je inače. To je tvoja nova knjiga, da, Princ Nečko. Ima Princeza Kneza i Princ Nečko. Šta li je nastavku? Da, morat ću sada da krenem, ovo je, šalila sam se pre neki dan s prijateljima, kad krenete u goste pa uzmete čokoladu Bata i Seka, sad imate Princezu Kneza i Princ Nečko. Da, da, da. U petak ćemo da delimo ove knjige, ne sad, nemojte sad da zove. Da, da. Ja bih samo iskoristio da se vratim novinama, pošto nam vredi ističe, ovo je tema, ja sam nekako uvek na strani potrošača i sam sam potrošač i nekako se osjećam nezaštićeno u masi situacija kada kupujem, što nije pretjerano često, ali eto, kada se to dešava, onda vidim tu nepravdu. Evo ovako uloš supermarket kao ovaj Princ Nečko. Da, prema potrošačima kao takvima i već i to nismo u pravu i već i to nam nešto stoji nad glavom kao neka obligacija. A ovo je tema koju se ponovo vraćaju u večernje novosti. Da li će istočni blok Evrope ikada imati pravo na isti bolji kvalitet robe kao na zapadu? Škart rezervisan za istok. Potrošači u Srbiji smatraju da ćemo još dugo imati lošije proizvode od onih u bogatim zemljama. I to više nije tajna i nije laž. I te firme su potvrdile da imaju tri linije za proizvodnju i Evropska unija kaže da se to dešava, ali da to ne bi smelo, ali to i dalje traje i nadam se da će biti rešeno. A što kupujemo mi to? Zato što ne znam. Ima alternativa. Imaš stranu čokoladu, domaću čokoladu. Dobro, ja čekajte kako ćemo kod čokolade, menaž je zakon. Da, da, odlično. Ja neću da reklamiram, ali također jedemo odlične kekseve, odlične praškove, šampone, sve ima šampone. Ova tema te uvuče u onu priču, a da li je i ovo, znaš, a šta li je ovde ili onda? Uvek je bolje domaći. Uvijek je bolje napraviti, moja Sanja. Nemamo vremena. Ali to je već druga priča. Da, to je već druga priča. Ja mislim da je zaista Sanja postavila pravo pitanje. Jeste, jeste. Ovo je, kako bih rekla, da ne budem sad Kalimero, nepravda je naravno što su proizvodi što se proizvodi na tri trake. Ali postoji i tu objašnjenje. Znači, naravno, svi proizvođači i trgovci žele visoke marže, a u Srbiji ne mogu da stave takve cene kao što im stavljaju u inostranstvu, recimo za određene proizvode, i onda oni smanjuju troškove proizvodnje i ponude proizvod. Mi smo to svi primetili kada smo zalutali, da tako kažem, u Švajcarsku, u Belgiju ili Nemačku i pokusili Milka ili ne znam koju čokoladu i shvatili šta je sad ovo. Ne, tužbe. Ne, izvinjamo se, ne. Neka druga čokolada. To je samo zato što je Milka sinonim za čokoladu. To je u stvari žensko ime. Da, čutaću do kraja. Ne, jesmo na kraju pritom, ali stvarno nemojte da kukate što nešto ne valja, kupite domaće, da imate domaće alternative, ali smo mi onako malo građančići, pa volimo sve što je strano, to je posebno, kad se vidi u korbi da je gospođa kupila. U prirodi čovekovoj, verovatno i neko čovek tamo u bogatom svetu ili na bogatom zapadu ili na bogatom istoku, također negde želi da proba. Daš mi to, da. Još više strano. Daš mi to piće, baš to ekstra strano piće. Kako je Fino? Badentinu. Jeste, neće nikog da ure. Ja zlica, a on Fino. Sve tome izme i dominacije. Ja sam. Te kako ide sad dalje? Ti napišeš slikovnicu u vreme kada su deca uglavnom na tabletima, to bude popularno, prodaje se, ide i onda naruči izdavač od tebe nove slikovnice ili ti sama kad najde inspiracije? U zavisnosti, ovo je došlo zaista Princeza Kneza, da ne pričam celu priču, nemamo vremena, došlo je slučajno, jer ja sam to inače radila sa svojom decom, prethodno sa sestričinom i sestrićem. Deca su volila da slušaju te moje priče, prijateljica me zamolila da zapišem.
neko je znao čoveka u Laguni, koji je urednik dečije izdanja, i to je, oni su izabrali jednu priču i ona je razvijena. Znači, to je sasvim slučajno se desilo, Princ Nećko kao nastavak takođe. Ja ne mislim da su deca po defaultu okrenuta samo tabletima. Da. Znači, ja mislim da se kad, isto kao i za kulturu, kad deci ponudite nešto drugo, ja koliko vidim, imala sam predivnih situacija sa princezom Gmezom, mislim da će tako biti i sa princom Nećkom, deca začitaju. Deca i posle godinu i po dana, kada i pomenemo u to u društvu, oni znaju sadržaj knjige. Treba prosto ponuditi deci druge sadržaje i naravno pustite ih i da žive u svom vremenu, tehnologije. Naravno. Znači, ali uravnotežu i sve to okej. Okay. Mogu samo jednu kratku priču. Moja čerka, ona je bila zaista beba, prepovijali smo je na onoj dasci, na onom pultu, i prvu knjigu je nešto dobila, žuća pas, jel? I sad ona tako leži, ja joj okrećem. Ona je to pratila i mislim da je to bio trenutak, ona i dan danas voli da lista, da crta, da piše, da gleda, da Kobajagi čita, da joj se čita. I mislim da to taj trenutak bio tog prelistavanja iznad pulta, njoj je to... Jel ima Kata ove slikovnice? Ima princezu Kmezu, ali i tad je bila u Kmeza kazonu. A princa Nećka nema? Ima će ga. Evo, ima. Ali da... Ima. Znaš kako reaguje to? A pa neću ovo da čitam sad. Pa neću. Zato Nećko. On nije za sebe, nije ni za drugi. Mi poklanjamo Urošovoj ćerki. Ja moram, Sanja, samo mi dopusti, pošto si me inspirisao, samo ovo da pomenemo. Prepoznat se u tome fonda bude malo... Ne bi bilo to, naravno, da nije fantastičnih ilustrateva. Za prvu je to bio Tihomir Čelanović, a za drugu Nemanja Ristić, jer knjige su i pravljene tako, malo, Sanja, baš po ugledu na ono što si sad regla, tehnologija i tako dalje, da budu interaktivne. Jer je rečenica i slika se dopunjava. I to deca prepoznaju kao nešto što njima odgovara. Da, nema samo jedan ilustrator u Srbiji, ili dva poznatih imena. Ima još mladi talentovni koji čekaju svoj red, konačno. Mnogo hvala, divna priča, Svetlana. Čitajte Princa Nećka i Princezu Kmezu, čak i ako ste veliki. Čak i ako nećete. Modeli ponašanja muškarata i žena u Srbiji i tekako, a onda će možda nešto naučiti i decu, usput učeći sebe. Naš Uroš Milovanović i Svetlana Preradović bili u prelistavanju. Sva naša prelistavanja je na YouTube-u, zauvek.